projekat Bela mačka ide, tu vodi on, taj samoviket je srušen. Mi smo među vremenu kao muzej formirali komisiju od strane našeg konzervatora, kustosa istoričara i kustosa etnologa koji su nadgledali sam proces rušenja. Neke stvari smo odvojili, došli do toga da su pronađeni i neka dokumenta za koje se nije znalo, koje su bili maltene bačeni u pod šutom i tako dalje. Iz tih dokumenta je nastala knjiga Bela mačka, autor je Mila Panajotović, finansirana je ta knjiga od strane Ministarstva kulture i po meni mogu da kažem da je nešto na veoma dobar prijem. Ono što sam i ja rekao, evo, nemamo više kuću Bele mačke u originalu, nadam se da će u dogledno vreme biti sagrađena nova po uzoru na staru, i urađeni projekat, to znam, i tu bi trebalo da bude muzej Čilimarstva. Ali imamo i knjigu, mi ćemo pamtiti tu kuću, ali oni koji su mlađi ili koji dolaze posle nas, moći će tu kuću samo da vide, naravno, preko ove knjige. Kažem, to je i bio projekat ministarstva, tako da, evo, na neki način ono što je u mogućnosti muzej sačuvao preko te knjige i tu kuću Bela mačka.